Posle 17 sati napornog i teškog rada nismo uspeli da postignemo dogovor. Ni po jednoj od tačaka, veoma smo blizu i gotovo da smo završili razgovore oko zajednice srpskih opština i telekomunikacija. Nismo se saglasili oko jedne veoma važne stvari, jer smo mi smatrali da je nemoguće ići ispod norme Briselskog sporazuma. Albanci su mislili drugačije. Plašim se da su došli da ne potpišu. Mi smo bili spremni da potpišemo poslednje ponuđene dokumenta, oni nisu želeli, ali naravno besmisleno je igrati se tih igara ko je kriv. Viđenja su nam različita. Što se telekomunikacije tiče, mislim da tu gotovo da više nikakvih sporova nema i mislim da smo dobar sporazum za srpski narod na Kosovu postigli i ukoliko uopšte dođe do nastavka razgovora. Imali smo, rekao bih, i dobar sporazum za zajednice srpskih opština, ali su u poslednji čas Albanci to odbili, tako da ne znam šta bih vam dodatno rekao, osim ako vas detalje zanimaju. Oko telekomunikacije uspeli smo imovinu Telekoma da sačuvamo, uspeli da dobijemo fiksne telefone i lokalne pozive sa pozivom iz Kosovske Mitrovice i Gračanice za Beograd sa 011 i obrnuto 038 Prištinu. Uspeli da sačuvamo svu imovinu Telekoma, uspeli da dobijemo digitalni multipleks 1, multipleks 2, naše TV kanale, sve to smo uspeli, ali evo, nažalost, to još nije potpisano. I čak, odmah da vam kažem, čak i kad smo pričali o pozivnom broju, dobili smo rezoluciju 1244 sa zvezdicom, bez ikakvih statusnih pitanja i problema, ali dogovor nije postignut.